i kažem ja dajte i na red. 100 komada i od toga i 2XL, 3XL, L. Što ja razumijem u majici, sad kažem za žene nešto, šta je small, smile, ne, ne, L, XL i 2XL. I 3XL. 3XL kao, to je moja mera, pa da nema nikog drugog, ne razmišljam ja. Dobro. Sad jebote, došli i pojavljuje se vlače na vrata. Posle vlače mi je Sučić, ooo. Jebote, kako sad, pazi, mi svi dobijamo majice. On kad obuče, vidimo... Upak će biti, bit će piercing mu se vidi. Vraćam se ja nazad kod te žene, a oni to bodu. To je gužva. Neopisivo, valjda jedini to rade kvalitetno ili kako treba. Dobar dan, dobar dan, opet ja preko neke veze idem na to. Dobar dan, dobar dan. Znate šta, meni bi trebalo 3XL iako ima više. Ona žena nauči. Šta vam treba? Ovo što ste štampali naše, treba mi 3XL ili ako ima više. Kaže mene, koje vi bikove imate? To poslovnost. Ušati, kupac, na ona zapadu kupac sveći. Pa ne, evo nije nam prirodan onda je. U ime svih nas. Niko može da pušte. Mislim, kupac na zapadu jebate i glagovac. Ona meni kaže, koje vi bikovi imate? Mora sam da im iskažem. Pa nije se žena još. Ovo sad nije da pošaljem je. I pričam ja ono jednom. I ovaj dvojici drago. Drago je komplimenati. Pa valjda im to, da, niko im nije dao lepše. Dobro ti kaži. Komplimenati. Dobro, ljudi moji. Druže, sad se plašeš, ima on sad pogleda. I da, i on, onaj Duma, pandur, neki bio tu neki glavni pandur u zemlji. Džip žuti, jel? Plavi, džip, milicija, pratnja, ispred nas, sad, što peta, zlata, ja treba da je donesem tu na trg, na opštinu. Zlata, godo, bog te mazu, čovječe, šta je? Ja kažem onom vlaču, pa tuči, daj da neko lupamo u stranicu, da malo otpadne u piču. Lupali mi on, neće, izlupila se ona cev, lupali. Beraviće, nemoj, šta nemoj, jebate, nemoj za lapne vode. Usta se vam zaki, evo. Ti to je ovo vidio. Tu si rođena i tu. Beograd je mala. A ne liči, jel? Pa mi na glasak ti nije Beograd. Pa mama mi je od Leskovaca, tata od Lebane. Od Lebane? E, bio sam u Lebane. Lepo grožđe u kuću. Samo ta opština propala. Propala sve, da. Aj ponovo da... Da, posle Kosova sve otišlo. Sve je to? Da ti ne ide sunce. Da ne ide sunce. Ne, nego kaži sve je to ko radio. Ko je radio? Ono što si rekao da te... Plaču. E, što? Šta? Pa lupo što je. Ja ste sakam za tebe pejam.